država mora da prekine odmah, i za to treba samo politička volja, a nikakva druga priprema, pokrivanje dugova javnih preduzeća. Imamo danas ili juče je bio u parlamentu zakon gde država preuzima 1,5 milijardu dugova Puteva Srbije. To je nemoguće. Nemoguće je da Putevi Srbije sa najvećom putarinom u Evropi po kilometru mogu da posluju sa gubitkom. Nemoguće je isto da postoji primer u 21. veku da jedno preduzeće ne plaća PDV nekoliko godina, da dug za PDV dođe do nivoa 25 milijardi dinara, ili ako je nekome lakše, to je 250 miliona evra, i da se kaže da je to posledica razlike u tumačenju propisa. Znači, neko se sad pravi glup da nije znao da mora da plaća porez i zato što je bio glup ili se pravio glup, pa sve jedno, konačni rezultat je isti, država će to da oprosti i taj dug će biti oprošten. Ne oprašta država, nego to plaćamo mi, građani.